idejicu? Pripremite ukusan sendvič. To je lako. Ja ću da počnem. Prvo mi treba hleb. Stavit ću ga unutra, dodati sir, još jedan hleb i zatvaram. Sudeći po mirisu, sve spremno. Da, znao sam. Stavljam sendvič na tanjir, a preko stavljam piletinu. Dodat ću malo sirnog sosa, u stvari malo više. Posle dodajem sir, paradajz, salatu i obavezno kečap. Da, tako je. Mogu da zatvorim. To je to. Ispalo ekstra. O, to je bilo super, šefe. A sada gledajte ovamo, a ja ću iseći lubenicu. O, kako je sočna i miris je super. Jo, baš mi se jede. Dođi ovamo. Uključujem režim zbera. Da, ovo je baš ukusno. Poješću sve do kraja. Šta se to dešava? Ćao. Kuc, jesi li u redu? Da, sve je u redu, bako. Ali ne mogu da skinem koru sa glave. Pomozi mi, molim te. Jo, šta da radim? Tačno. Dođi ovamo. Eto, je li sada bolje? Da, super. Sada sve vidim. Nema na čemu. A ja ću nastaviti. I seći ću kocku na pola. Tako je. Stavit ću mozzarelu, paradajz. A zatim španać i malo lepog sosa. O, to je to. A zatvaram naš sendvič. Divno. Kakav užas. A gledajte ovamo, ja ću napraviti slatki sendvič. Već sam spremila tost, baš je vruć. Preko ću namazati tečni marshmallow. Cool! Ali to nije sve. Uzet ću džem i kikiriki puter. A neću da biram. Stavit ću sve zajedno. O, da. A sada treba sve razmazati. Moj sendvič je spreman. Eto. Sve izgleda super. Probat ću prvo ovaj sendvič u sredini. Izgleda čudno. Okej, kakav je ukus? Znate, to je čudno. Bolje da probam ovaj sendvič. On izgleda klasično. Koliko sira, neverovatno. Da, ovo je zaista ukusno. Takav sendvič mi se više sviđa. Like. I ostao je poslednji. Neverovatno. To je predivno. Imamo pobednika. Čestitam. Šta? Pobedila sam. Bravo, dete. Sad mi napravite koktel. Pa ovo je lako za naše kuvare. Svi bi trebalo da se snađu. Naravno, to je lako. Da, ja sam spreman. U mom rancu imam puno slatkiša, gledajte. Wow, koliko svega imam. Tu je čak i flata. Evo je. Sad ću je otvoriti. I... Ups! Slomio sam otvarač. Šta da radim sada? Kako da otvorim limenku? Imam ideju. Koristit ću džedajski mač. Jedan udarac i flata je otvorena. Čekajte, zašto miriše na paljevinu? Ups! Šta je ovo? Moja kosa. Quentin, kako se ovo desilo? Sve ću popraviti. Ja šta da radim? Znam. Imam lepak. Sad ću zalepiti bakinu kosu. Gledaj. Postalo čak i bolje nego pre. Izvini, neću više. Okej. Vraćam se koktelu. Skidam poklopac, dodajem fanti razne kisele bombone.
Koliko pene! O ne, sve se prosipa. Joj, kako kiselo! Ovo su pucketava bombone. Baš moćno. Gledajte kako pucaju. Sviđa mi se. Jao, njemu su samo slatkiši na umu. Ja ću napraviti mlečni koktel. Uzimam ukusne domaće keksiće sa čokoladom. Stavljam ih u blender i dodajem mlijeko. A sad mi treba sladoled. Dodajem u blender i mešam. Wow, kako lepo miriše. Čekajte, ko to krade moj sladoled? Sad ću uhvatiti lopova, Quentin! Uzeo sam samo jednu kuglu. Dobro, ostalo još da sipam koktel u lepe čaše. Sad ću uraditi to. Tako je. A zatim dodajem šlag. Njega vole svi. A kao ukras koristit ću oreo keksiće i konfete. Lepota. Sviđa mi se. Samo ne u moj koktel. Bako, šta radite? Čekajte. Završila sam. Trebalo je zapaliti sveću. Stavljam je u fondiji. A sada u činiju stavljam puno raznobojne čokolade. Treba je otopiti. Gledajte, već se topi. I ne zaboravljam da mešam. Tako je. Da. Kako super izgleda, mogu li da probam? Ne, ti ne smeš. Pa dobro. Ja imam sladoled. Tako ukusan. Stavit ću ga u fantu. Ubacim slamčicu i gotovo. Sad se može piti. Ajoj. Prijatno. Wow, smislili ste tako zanimljive deserte. Hoću da probam prvo ovo, jelo? Marshmallow u čokoladi. To je baš lepa kombinacija. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Mlečni koktel. To je super. Ja obožavam oreo. Da, predivno. A šta je ovdje? Jedva čekam da probam. Jao, kako kiselo. Ovo osvežava. Sviđa mi se. Dakle, ko će pobediti? Rešeno, Quentin. Da, a vi niste verovali u mene. Ja sam najbolji. Onda, hajde da počnemo sa medenim želeom. Ako su svi spremni, možete početi da kuvate. Ja čekam svoje slatkiše. Hajde. Okej. Onda mi prvo trebaju bombone njorc. Sipat ću ih u činiju. Aha, tako je. Super. Zatim uzimam teglu medvedića i sve prelivam medom. Tako je. Posle treba sve promešati kašikom. Da, super. Kako prija. Je li ovo ruka? Uhvatila sam. Odličan posao stvar. Dakle, preliću med u moj kotlić. Ali to nije sve. A vi mi smetate, sklonite se. Dodat ću sluz goblina. Da, posle malog pauka, par kišnih glista. A sada čekam da se sve skuva. Wow, kakav miris. Da, moj žele gotov. Koliko dima, fuj. A šta je to stvar doneo? Stvar je doneo žele oči. Nema potrebe da vičeš. To je samo džem od jagoda. A stvar, baci oči u kotlić. Ovo je posljednji sastojak. Odlično, onda je sada moj red. Uzimam huba-buba žvake, sečem na tanke slojeve. Da, tako je. Zatim sipam sve u činiju i prelivam medom. To će biti jako ukusno, verujte. Kako lepo curi med. A sad ću dodati roze sjajnu boju. Divno. I mešam sve to. Kada smeša bude gotova, treba je sipati u flašu. Da. Pogledajte kakva lepa boja. To je to. Stavit ću na letnicu i gotovo.
Zatvaram poklopcem. Prijetno! Moram da dodam malo čarobnog napitka u moj kotlić. O, da. Ups, zaboravila sam da vam pre toga podelim kišobrane, izvinjavam se. Napitak tako aktivno vri da se može malo rasprskati. Sada treba napuniti flašu. Da, gotovo. Ma nemojte mi zameriti. Nisam namerno. Leslie, probaj. Naravno, vrlo rado. Želim da počnem sa ovim roze želeom. Iscedit ću ga u usta. Kako lepo. Sviđa mi se. Mogu čak i da naduvam balon. Sjajno. Da, dopada mi se. Kakav je ovo žele? Ovdje je oko. Sad ću ga probati. Ovo nikada nisam jela. Sviđa mi se. I posljednji žele. On je sa njort s bombonama. Kako divno. Probat ću. Obožavam ove bombone. Baš mi je ukusno. Dakle, pobedila je Jennifer. Ne mogu se zaustaviti da jedem to. Da, tako sam i mislila. Super. McDonald's. Sad ću tako lepo jesti. Kola, pomfrit. A ovdje? Čekaj da, gdje je burger? Hoćete li ga pripremiti? Naravno, sestro, to je lako. Uzimam lepinju, dodajem kečap, zatim sen, stavljam salatu, paradajz, sir, mnogo sira. A odozgo stavljam ogromnu pljeskavicu i lepinju. Došla mi ideja. Napravit ću rupu u centru. Tako je. Sada uzimam tiganj, a na njemu topim sir. Mešam i dobio sam tečni sir. Njega ću sipati u burger. Da, u ovu rupu. Kako lepo izgleda. Cool. Bako, šta si ti smislila, jeli? A ja ću imati zdrav burger. Umjesto lepinja kupus. Ređam paradajz, zatim papriku, šargarepu, krastavac i luk. Odozgo stavljam listovi salate i pokrivam sve kupusom. A na kupus ću poređati kukuruz. Da, burger za malu Sofi je spreman. Super! Šta je smislio šef? Ja sastavljam burger tortu. Na koru ću istisnuti krem, razmazati. Tako je. Dalje uzimam ringlu. Da. I testo za plačinke. Testom crtam sve sastojke za burger. Listovi salate, paradajz i sir. Sada sastavljam burger. Salata, paradajz i sir, odozgo čokoladna kora i dodajem crveni sos. Da, kako lepo curi. Ostalo pokriti sve korom lepinjom. Moj slatki burger je već spreman. Cool. Sofi, probaj. Wow, napravili ste tako ogromne burgere. Šta je ovo? Kupus? Izgleda čudno. Dobro, probat ću. Povrće, fuj, kako odvratno. Ne, a šta je ovdje? Sad ću da isečem i da pogledam. Wow! Koliko sira! Neverovatno! Sviđa mi se! Jedva čekam da probam. Da! Ovo je jako ukusno! Okej, došlo je vreme za ovaj ogromni burger. Sad ću odseći komad. Čekajte! Pa to je cijela torta! Kako je super! Ukus je nevjerovatan. Ovo je predobro. Čekajte, ali ko će pobediti? Ne mogu da izaberem. Dobro, i Quentin i šef su pobedili. To, pobedio sam! I ja. A sada želim ovakvu lepotu. Jel može? Dobro. A ja krećem da kuvam.
A prvo mi treba blender. Unutra ću staviti jedno jaje. Odlično, zatim brašno, kakao i na kraju mlijeko. Zatvaram, uključujem i čekam dok se sve umuti. Sad ću sipati to sve u kalupi i staviti u rernu. Odlično, zatvaram i čekam. O, šta? Da. Ja ću imati veliki kolač. Dodat ću malo fila i pažljivo ga razmazati. Da, tako je. Ali to još nije sve. Sad ću dodati puno slatkih lizalica. Da. Još malo i posljednja. To je to. A sad ću dodati šarene konfete. Gotovo. Ovo će biti vrlo ukusno. Jao, bako, kod vas nešto gori. Ups, vreme da se vadi. Dobro je, stigla sam na vreme. Kakav miris? Sad ću dodati sladoled. Da, to će biti odlična kombinacija. I sama bih to rado pojela. Ali to još nije sve. Koristit ću još jedan vrlo ukusan sastojak. I seći ću marshmallow. To će biti uši. Kako slatko, jel da? Da li vas to podsjeća na nešto? To su slatke mace. Draga, pa šta je opet? Opet sam zaboravila na kuvanje. Dobro, počinjam. Moram se ubrzati. Dakle, prvo treba razbiti jaje, zatim dodati brašno i valjda mlijeko. Kako je teška. Otvaram, stavljam u mikrotalasnu svoj kolač, a sada čekam. Čekam. Gotovo, otvaram. Ups. Izgleda da nešto nije u redu. Dobro. Možda će mi se ipak posrećiti. Dodat ću šlag, puno konfeta i možda Melisa neće primetiti da je moj kolač izgorela. Sumnjam u to. Hoću da počnem sa ovim. Dakle, odmah ću probati. To je užasno. Neću više to da jedem. Ovo izgleda zanimljivo. Dođi ovamo, hajde. I kako da to uzmem? Postoji način. Ovako. Lizalica je prelepa. A sad ću probati sve zajedno. Da, divno. Ovo jelo mi se dopalo. Opa, kako slatke mace. Hoću da ih probam. Da, ovo je jako ukusno. Ali koga izabrati? Treba razmisliti. Znam, ovo jelo pobedilo. Neočekivano. Hvala puno. Već sam izabrala šta želim. Hoću tortu, jel može? To je sjajna ideja. Baš znam kakvog će oblika biti moja torta. Mija obožava ove patike. Onda ću napraviti tortu u obliku patike. To nije teško. Samo treba oblikovati kore. Odlično. Zatim istiskujem što više krema na tortu i razmazat ću ga lopaticom. Odlično. Dodajem šarene detalje od fondana i to je to. Sada uzimam kalup sa okruglim kuglicama i sipam unutra žele. Treba napraviti nekoliko takvih kalupa da kuglice budu različitih boja. Ostaje da se sve zamrzne. Dragi, šta radiš? Moraš hitno da počneš da kuvaš. Kreni. Da, sećam se, bako. Čekaj da počnem. Tačno. Sipać ovaj milkshake u činiju. A flašu ću iseći na 2 dela. Zatim u jedan deo sipam čokoladu. Tako je.
Rasporedit ću, a višak ću preliti u drugu polovinu flaše. Sada treba izvaditi čokoladni oblik iz flaše. Ha, uspeo sam. Zatim uzimam Oreo keks. Sipat ću ga u činiju, dodat ću malo krema. A sad mi treba ovo. Pogledajte, ovo je baš moćno. Mešam. I ostaje mi samo da sastavim tortu. Dakle, kora, krem, Oreo, pa opet kora i tako do kraja. Pokrivam drugom polovinom čokoladne flaše, stavljam etiketu i izgleda kao prava flaša. Svaka mi čast. Sada uzimam Malteser s kuglice. Potpuno prekrivam flašu čokoladnim bombonama. Gotovo. Opet vadim svoju kazaljku. Bako, pogledaj moju tortu. O, dragi, bravo. To je moj sat. Znači, vreme je da izvadim svoje žele kuglice. Da, savršene su. Sad ću prekriti svoju tortu žele kuglicama. Joj, to izgleda tako neobično. Sviđa mi se. Okej, sad ja. Odvrnut ću poklopac. I stisnuti šareni krem na koru. Zatim stavljam drugu koru. I vadim nož. Odseći ću višak. Tako je. A zatim ću dodati fondan. Lepo. Opet treba odseći višak. Ostaje samo dodati detalje. Napravila sam pravu tubu. Treba je samo ukrasiti. Koristit ću različite Skittles bombone. O da, to izgleda prelepo. Dodajem etiketu i gotovo. A Mija, možeš da probaš. Prijatno. Wow, kako sve lepo izgleda. Počet ću od ove šarene torte. Wow, čak je unutra šarena. Jedva čekam da probam. Prelepo. A šta je sledeće? Torta u obliku patike? Baš originalna ideja. Ne bih ni rekla da je to torta. Da, ovo je baš ukusno. Sviđa mi se. I žele kuglice su odlične. A sad je red na poslednju tortu. Ovo je nešto čokoladno. Maltesers, obožavam ih. A šta je unutra? Unutra je torta. Probat ću. Fantastično. Zadovoljna sam. Ostalo je da izaberem pobednika. Odlučila sam, to je Dustin. Da, znao sam da ću uspeti.